Svrha je afirmacija umetnosti u našem gradu, pošto naši članovi kažu ništa se ne radi tokom leta, sve se dešava tako tokom godine, sada leti nema ničega, evo sada smo se, počinjamo da se zapravo okupljamo, svako će doneti ono što ima, štafela i platno, boje, neko će doneti pastel, neko će doneti akvarel i radit ćemo ono što inače kod kuće radimo u svojim ateljejima, sada smo izašli ovde u plener, da ovaj divni znači gradić je naš motiv sada. Možda će neke druge godine biti centar grada ili kej ili neki drugi prostor, mi imamo dosta lepih prostora u gradu, ali sada smo evo ovako odabrali ovaj kale pirotski koji nas inače tokom godine dosta okupira u našim radovima. I traženje prilično kada se radi o prodaji slika, ja mislim da je Kale i Kej na prvom mjestu i Muzej Ponišan. Reci mi, koliko članova okuplja u ovom trenutku Pirgos Art? Pa mi imamo 34 aktivna člana, baš aktivna člana, a mislim da nas negde oko 51 ima ovako. Neki su u inostranstvu, naravno nisu svi ovde, ljudi fluktuiraju, idu gde im je bolje. Ali 34 aktivna člana. Po tradiciji svake godine imate u galeriji Čedomir Krstić jednu izložbu na godišnjem nivou gde se predstavite, da kažemo, najboljim delima koje ste stvorili u toku jedne godine. Recite mi, da li u ovoj godini planirate nešto do kraja? Pa da, mi se spremamo, to je negde početak decembra meseca i imamo dovoljno vremena tokom leta da se spremimo, sve da bude kako treba. Uvek je dosta posjećena i ima dosta lepih reakcija iz grada na našu izložbu uvek. Znači, mislim da smo najbolji od svih društava, mislim da ima oko 3 ili 4 društva umetnika u Pirotu. Naše najposećenije i reakcije su najbolje. Ova današnja afirmacija umetnosti, hoćete li rezultate, odnosno produkte današnjeg rada negde prikazati? Pa svako je izašao znači za sebe da umjesto u ateljevu u kućnim uslovima ovde radimo na otvorenom i to je inače ono što mi radimo, tema je kale ovog puta. Svako od nas će zauzeti svoj položaj znači gde misli da je najbolji ugao da predstavi naš gradić.